Ajmo! Da vidimo, da vidimo, šta ćemo prvo, šta ćemo prvo, ajde, ajmo da mu, da vidim da li mogu da mu ovo oduzmem. Što se protiv njega biješ? A, zato što se ono krenuo protiv mene. E, mu, nanosim mu bleeding, da, nanosim mu bleeding. Tako. I ovo ćemo. A kako? Što je jak, brate. Ne, sad će da umre, koliko ja znam. Oduzio sam mu hvala, dosta. Ajmo jedan large, nebitno. I onako imam milion ovih large-ova. Sad ćemo da vidimo, da vidimo. Čime ćemo sada da ga napadnemo? Ajmo ovaj, da mu nanesimo još jedan bleeding. Da vidimo, op. Tako. O, ovo mu je baš oduzelo dosta. Sad ćemo... A, vidi, sad mogu da ga... Sad bi možda trebalo da ga udaram ovim, ali prvo da mu bacim na Magic Missile! Magic Missile! I sad ćemo da ga, ne znam, zapalimo. Ajde, ovo ćemo. Ajmo. To do sad ja nisam... Da, ja sad ćeš više. 5000, odlično. I sada gori! Nije mnogo oduzeo. Zar nisi rekao da treba ga udara? Da, sad ćemo ovim. Još je usporen. Bacimo kart mene ovo. I ovo ćemo još jednom. Ajmo. To je dobra stvar. Barem protiv Kenija. I mrtav je. A gleda se dobro. Pa nije ga bilo teško ubiti. Pa nije ni kraj. Nisam dao. Sad je zombi Kenny. Da, sada ide jedan po jedan. Cartman se odmara, ovaj, pa ide Stan, pa mi dolazi ne znam ko, ovaj, ne znam kako ide red. Ja sam se odbranio? Jesam, ali i dalje mi je oduzeo mnogo. Sad ću opet da mu nanesem bleeding. Ajmo. Nemoj se... Ja sam ignorisao ovog lika što je go u pozdini, nema veze, ignorišite ga i vi. Ajde da mu bacimo ovo. Ali on ima dobre napade. Stan, pa nema loše, ali ono, ima lošije napade od ostalih. Ja ne znam šta je ovo ono, biše left click when you see, ajde. Ajde, sad ćemo da vidimo. Kakav je napad. Ne. Viš. Ništa mu nisam oduzeo, vi koliko imaš titova. A, koga je zapalio? Health large za Stena. Odlično, a ja ću da mu ga dam po ome. Šta mu je sad? Gori, brate. Opet ću da ga markujem za death. A šta je to? Pa pozove psa i onda ga pas ujede. I onda defense down dobije. Ono, ništa specijalno, ali to je to. Aj, ovo ćemo, zaboravio sam kako se ovo... Ajmo. Frizbe. 600 i nešto, viš, nema on dobri napad. Jaki. Nimo što sada, Nazi Unicorn... sad će mi pokupi Stena. Evo, to je jedan Kenijev napad. Puje, izem ti sve. Ubit će mi Stena, nema veze, ja ću da se barem izlečim. I da ga napadnem... Čime? Tim. Ovim? Pa... Ne, bolje ovim. Pa to sam mislim. Aha, to. Mnogo nisam vidio da si mi pokazali mišu. 5000, odlično. Sten će da se izleči, mora da se izleči. Tako. Aj ovim će, zato što ne mogu ničim drugim. 900, pa čekaj, kad je to najjače. Ajde, da, opet ovim. Opet ću, samo ću da ga udaram oružjem. Tako. To mu oduzima. Da, i sad ću Stan da popije, to je da pojede large ovaj potion. A šta će mu poslije biti kad to ubiješ? Sad ćeš više. Ajmo. 900. Okej. Je mrtav? Jest, ja mislim da je mrtav. Okej. S kim ćeš sad igraš? Isto sa njim. Ja mislim da ne, sad će se za mene.
Ne, pa ubi me. Imam ribr, imam ribr. To mi kaži, to mi kaži. Što ste, a da. Ti ćeš meni da ubiješ. Okej, okay, i Stan, ajde, udari ga. To mu najviše oduzima. 800. Aj sada ovo. Tako, 2000, odlično. Šta je sad ovo? A. Jesi se odbranio od svih, piči. Možda nije to trebalo, možda trebalo da se izlačim ili da mu dam da, ovaj, da se napuni. Ali nema veze, nema veze, sad ću da ga... Da, neću više ovog sada šaljem. 1300, odlično. A idem opet ovo, bre. Sad će, da. 3000. Čekaj se, sada da napuni power. Power potion. Pa je sada kada se napuni mi on mi ode u sljedećoj rundi. Nisam ovaj napad iskoristio, ne znam kakav je. Left, then right when you see... Aha, okej. Okay. Pa nije nešto, samo sam bleeding naneo, ali dobro. Ej, da, treba bleeding da mu nanesemo, će da mu nanesemo bleeding. To je meni okej napad. Aha. Barem da mu nanesem bleeding, to je dobro, zato što onda svaki, posle svakog svog napada gubi dosta. Okej, čekaj, sad ćemo da vidimo. Okej, okay. Sada moram brzo kliknem dugme koje mi izađe ovde. To, prošli put sam se zeznao. To mi kaži. Okej. Okay. Sad će se menja. Sad će, ja mislim, da se menja. On, ovaj, otići će Stan i doći će mi neko drugi. Ko mi dolazi? Jimmy! Ajmo, Jimmy! Kakve on poteze? Sad ćeš vidiš sve. A što je on, šta je to? Hm? Šta je to? Ko napada? Ja napadam. Idemo ovim. Piči! To, ko je sad na potezu? Jimmy, Ups, ne, nisam to hteo, nego možda brown noise da mu da... Brown note... Da vidim šta je to, ajde. Čekaj sad, kad za to dođe vreme. Evo ga. Ajmo. 2000. Okej, okay, opet sam ja na potezu. Idemo još jednom ovo. Tako, 4000. Opa. Jimmy... Ne, nije Jimmy na potezu. Kjeran. Odbranih se, to sam teo da kažem. Ajde da vidimo šta još ima. Ovo, šta je ovo? Mesh S, ok, nije ovo teško. Ok. Tako kada muca, onda treba da kličem S. Evo, izađe mi ovdje kad treba da ovaj kličem S. Da vidimo šta će sve da se desi. Pa nisu ni njemu. Ability up sam dobio. A ovo nije ni... njemu je ability down. O, dobro, nije loše. Ajde idemo, sad ćemo da ga... čekaj, aj prvo da popijem nešto. Ili barem da dam Jimmy-u... Popiću ja small potion. Neću ništa da dam Jimmy-u i onako ovaj, nema toliko dobre napade. Samo ću ja da se napunim. Da mogu da ga udarim još jednom. Opa. 5000, još, ajde, ja mislim da ću moći sada da ga... Good. Power cord, ne znam, čekaj, ne, da, ne mogu ovdje ništa, ajde, ove zove ćemo. 1000, nije loš. Sad će loše. Ne. Da, ja mislim da... Strada! A šta mu je sad? A? Ništa, evo, samo se opet oživi. Oh. Treba svi da se razmene, to je poenta. Ne ubijaj Jimmy-a! Large... Koliko ih je još ostalo da se razmene? Još treba... Butters i Kyle. Au. Ajde, ne vezi, idemo. Tako, 500, okej. Okay. Idemo ovo odmah da mu nanesemo. I sljedećem ćemo bleeding da mu nanesemo. To sam te da te pita za bleeding. Odlično! Ne, large, može small. I ovo. Tako. Ajmo bleeding, ovo. Ajmo. Tako. Uf. Ba, ne oduzimo ovo mnogo, ali bleeding mu nanosi to. To mi je mnogo dobro kod ovog, čekaj samo da vidim. Aj, mogu da popijem jedan power kao, ne, još bolje. Tako.
I gađamo ovo. Tako, 400, nije loše, ajde. Ajmo. Sad ćeš, da možemo što vidjeti. Nije, 3700. Ne imamo što će sada. Ja mislim da sada moram da... To mi kaže. E. Što sada? On ih odvodi sada i sada će da dođe Butters, koliko se meni čini, ili Kyle. Kyle. Butters. On ima dobre napade. On ima od svih ovih neračunajući kartmena, on ima najbolje napade. Ajde, idemo sada. Boom. Butters, ajmo Butters. Healing touch, to mi ne treba. Ability, oćemo Professor Chaos tamo, damo. Jedno. Šta to? Jedan Professor Chaos, gledaj sada. Znači, ja ću sada da popijem sokić. Ajde. Viga. Gledaj sada ovo. Može. Ja mislim da je ovo možda najbolje. Imun je na stan. Ne znam da sam mu nešto oduzeo. Ne znam da li sam oduzeo išta. Opet imam napad. Idemo ovo, bre. Pa ima... Ima dobre napade. 3000, nije loše. Uopšte nije loše. Odlično. Daću... Power da mu dam. Daću mu power. Patrsu. A sa sobom... Samo da ga vidim. Ima bleeding 4. Da mu možda donesem i 5. bleeding. Ajde, sad ćemo da... Ajde. Zaboravio sam na što. U trenutku sam zaboravio na što se udara. Ajde, idemo opet ove munje. Ili da mu damo Professor Chaos opet. Munje. Ajde. Brate, oduzima 5000, brate. 5000. I još sada samo ga zveknem ovim. I čao. I ko je sad ostao ovaj... Čekaj, da. Kyle ima... Možda... evo ga. Nije. Kraj je. Neće da dođe Kyle. Kako sad? Okej, sad imam manu i kako sad to da uradim? Ovo. Fart. Ajde, kapa spell. Hold right mouse button down until you see gas, then left click. Ajde. Šta? Evo ga. To, trebalo da prdnem. Okej, svi se izliječili. Evo ga. To je to. Baci kosku. To je to. Ja raju, nisam redu. Bum. Okej, ovo, preskućemo. On ne može se preskući. Kaže, šta ćemo sad? Ajde ovo, ajde ona, ajde bla bla bla. Ajde ovo je Kyle, on je tamo. Ovo je Kyle. Da. I sada ja kažem... Screw you guys, I'm going home. Okej. I... Evo, njega nisam pobedio. Da, njega treba da pobedim. Okej, skipujem ovo. I to sve. Nije, sad nas vraća u grad. Sada idemo da pređemo 100%. Sad ćemo, ja ću se potruditi da pređem što brže ovo 100%, ali sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da take all. Ne, idemo, pičimo. Znaš kako ćemo sada? Sad idemo da pobedimo Al Gora. To tvoje, kao... Šta? Ništa. Sada ćemo da pređemo tu sporednu misiju koja nam je preostala. Samo da prizovemo Buttersa. Ne, Cartmana ćemo. Set Buddy. Teo sam... Quests. Ovo. Notify Al Gore. De to da idem map. Mapa, de to. De to. De se on nalazi? Evo ga ovdje. Okej. Okay. Okej, ajde idemo ovamo. Pa ćemo sada da dođemo ovde. I sad ćemo da pređemo tu poslednju misiju. I to je to. Ajmo, Elčino, Gorčino. Evo ga. On je najgori i najviše smara. Okej, bla bla bla. Okej, a sada bismo mogli, znaš šta?
Šta? Ja sam zaboravio... Čekaj, stani. Samo da mogu da to vidim odavde. Quest treasure. E, treasure. To, gledaj sad ovo. Sve ovo moramo da pokupimo. Da imamo od početka. Šta kaže? Equipment 4, equipment 1, equipment 5, equipment 5... Dice 1, Equipment 2, čim Pokemon 1, Equipment 3, Dice 1, ovo, Equipment, bla bla bla, svi ti Equipmenti, znači jedan čim Pokemon mi je ostao, dva čim Pokemona su mi ostala, da znam tačno gdje je taj čim Pokemon koji mi je, i još jedan ima ovdje. Aj, sad ćemo to, ima u Kanadi nešto, imaju u Kanadi 9 Equipment, sad ćemo mi to da pređemo sve, samo da se smanjim na ovog. A nećeš da se s ovim? A? Mora da mi dođe misija. Tako da, kad mi dođe misija, onda ćemo, do tada ćemo da ovo sakupljamo. A što se smanje? Mogu da pokupimo ovo. Tako. Hoćemo sada... Ajde, sad će... idemo od početka. Idemo lepo od početka. Od samog početka, ovako. Treasure. Idemo ovde. Znači, ovde, idemo ovo da prvo pokupimo. Ovako. Kod Jimba, ja mislim da treba da kupimo par stvari. Moramo da pređemo 100%. Moramo 100% da pređemo. Evo ovde. Kod Jimba. Pa ćemo to da idemo sve... Čekaj, ajde. Buy, sell. Weapons, evo ga. Ćeš imati para? Imam. Mogu da prodam, mogu sve ovo, ne sve ovo, ali neke stvari mogu da prodam, pa da kupim. Da. Nebitno je, čekaj da vidimo sad. Ups. Mapa, evo vidiš, sad tu nema više ništa. Ajde idemo u crkvu. To ovuda moram. Što ima u crkvi? Je to crkva uopšte ili šta je to? Nebitno. Pa dole se nalazi. Sad ćemo da vidimo. Gde je pešački prelaz, bre, evo ga. A, moraš na pešački. Da. Okej. Okay. To ćemo ovi kako se mali. Kako se mali? Mali. E sad možda se uveliči. Mapa, čekaj. Equipment 1, ja mislim da se u crkvi baš nalazi. Sad ćemo da vidimo, ili oko crkve. Ko zna, sad ćemo da vidimo. U crkvi bi možda trebalo, ne znam. Okej, Jesus, gdje si Jesus? A? Pa ovdje negdje. Da li je ovdje? Nije, ovo sam otvorio. Ovo sam sve otvorio. Nije ovdje. Čigla. Ne, čeče, a možda je negdje ovdje iza? Njega sam dobio to. Čeče, sad ćemo da vidimo da li možda, da li ovdje ima nešto. Se otvori, nema. Joj, gdje se to nalazi? Mislim se ovdje negdje nalazi, tako nešto. Možda je oko crkve. Možda je oko crkve, da, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Možda je ovdje iz... Okej, nije ovdje. Možda je iz onih tamo. Da. Nije ovdje. Da li je ovamo? Nije ovdje. Nije ovdje. Oh, moj freaking god. Čekaj, ajde ovo, pusti to sad. Ajde, pusti to. Ne veze. Idemo ovdje, ima 5 equipment. Čekaj, aj ovako, ne mogu da zaobilazim. Oh. Čekamo sada da dobijemo tu misiju od El Gora. E, sad gledaj sad ovo. Ovo sam se jedan maltretirao, nisam mogao da nađem 100 godina. A, gdje se nalazi to? To je ovdje negdje, mislim. A, evo ga ovdje. 100 godina sam se maltretirao da nađem i to se nalazi ovdje. U panju. E, čekaj da vidim sada koliko ovo nosi što sam dobio sada. Ovo. 50? 25? Pa šta sam dobio? A, možda sam za ovo dobio. Vjerovatno. Da, ovo sam dobio. 25 more frost damage. Nebitno je. Okej. Okay. Idi dobro. Lijemo čekaj stani sada. Sada. Treasure. Vi koliko toga ima? Da. Znaš kako? U stvari ne znaš kako. Moramo da... Da pređemo, mislio sam da ovaj, kako se, quest, šta kaže, meet El Gorindi, pa trebalo je to da odem, ja čekam da imam pošalje poruku, ali treba da idem tamo do njega, ne veze, aj sad ćemo da idemo do njega. Do njega. Do njega.
da priđemo cijelo i onda ovako. Napišite mi vi u komentarima da li hoćete da snimim kako skupljam ove ostale sve predmete ili samo da završim kada pređemo ovog Algora. Možda bi to bilo najbolje, evo ovdje se nalazi. Tako da, evo, sad ću ja da ga pobedim. Ajde. A, moram da odem u ovo. Da postavim defibrilator, da postavim u kanalizaciju. Šta da postaviš? Defibrilator. Staš da vidiš, staš nešto da vidiš. Ajde. Uf. Tako, idemo dole. Ovo će da traje. Ovo sam namjerno ostavio za kraj da bi zato što je jako teška misija. Je dugačka. A, nije dugačka, nego jako teška. On je jači od ovog posljednjeg bossa. Zato sam ga ostavio za kraj. Sada ćeš vidjeti, možda umrem u toku borbe. Koliko je teško. E sad, evo ovdje. Tako. A moram se pobedim ovog pacova. Nije ga lako. Ma da, sve gleda se dobro. O, imamo, evo ovo ću iskoristiti, ne mogu da se smaram. To dosta oduzima. To sve oduzima. Ali ne može protiv bossova, tako da ne mogu protiv Algora to da iskoristim. To mogu samo ovako, nego da ne bi morao da čekam. Eto, sve sam ih ovaj ubio. To je super. Samo da vidim ovamo da sam pokupio sve. Jesam. Okej. Okay. Da idem sada. Šta kaže? Ono više na ovo sve gleda. Return to Algor. Okej. Okay. Returnovat ću se do Algora. Sad mi je čudno što si toliko veliki, malo premare. Mhm. Uh-huh.